Ja sam dobio jednu novu čestitku za novu godinu od YouTube-a i sad ću da vam pokažem. Evo, kao što vidite, uklonjen mi je klip od doktorke Nade Kostić. Cilj je da nas pretvore u poslušne robote. Također, pre toga uklonjen mi je klip i od Mile Alečković, čega se vlast najviše boji. U oba ova klipa ja sam govorio, to jest doktorke su govorile o tome kako nas lažu, kako nas zastrašuju, kako nas varaju. I zbog toga ne samo da su mi uklonili vide, već su mi dali strajkove. To znači da još par strajkova i meni se gasi YouTube kanal. Možda ne samo još par, možda još jedan, dva strajka i to je to. Zapravo još jedan strajk i onda upozorenje i ćao. Jer već imam jedan strajk za copyright, jer je Miroljub izbacio slike nekih novinarki u mom videu. Tako da, drugari, molim vas, ne drugari, nego doktori, profesori, ljudi koji gostuju kod mene na kanalu, molim vas da ne sugerišete ništa direktno, da li neko treba ili ne treba da se pelcuje, da ne sugerišete zato što vidite da će bukvalno da mi ugase kanal. Znači, ne smete da izgovarate reči koje su sporne. Znači, morate da pričate pelc, morate da pričate pelcovanje, morate da pričate nevidljivi, ne smete da kažete ime ove pošasti koja nas je spopala, možete da kažete bolest ili ova nova bolest, ali čak i kad koristite šifrirane reči, ne smete da direktno sugerišite ljudima, tipa da kažete otvoreno kako je to glupost da se neko pelcuje i kako će umreti ili kako će mu se desiti nešto loše ili da taj nije normalan, pogotovo ako to radi neko ko je iz sveta medicine i onda tako savjetuje ljudima. Ja ne želim ništa da kažem, neka ljudi sami procene da li to treba ili ne treba, neka to bude slobodna volja, a dovoljno su pametni da oni sami procene. Ne smemo sugerisati to preko YouTube-a, jer vidite šta YouTube radi. Verujem da to radi i drugim kanalima, ali ovaj moj Profa podcast kanal je još uvek nov, još uvek se razvija, trenutno ima 10k, ali raste, zato što pričamo istinu, ali ne smemo ni da preterujemo u pričanju istine, jer vidite kako funkcioniše demokratija. Eto, to je to, sve najbolje od Profe, živi, zdravi bili i eto, hvala što pratite ovaj kanal. Molim vas, eto, podržite ko kako može, dole imate opciju PayPal, imate također, ostavit ću i broj deviznog računa, ko hoće da eto, donira, pošto ne možemo da se izborimo za monetizaciju na pravi način, kao što vidite, demonetizuju mi vide non stop i jako šifrirano pričamo, jako ne sugerišemo toliko preterano. A naročito sada ne smijem da sugerišem, tako da, eto, ali to je to. Hvala, sve najbolje u novoj godini. Želim da vi nemate ovako lepe čestitke od vaših nadređenih ili od vaših firmi za koje radite, kao što ja trenutno eto, radim. Mislim, ne radim ja samo ovako na YouTube-u, radim još nešto sporedno, ali eto, trenutno zavisim i od YouTube-a, tako da baš se ne osjećam lepo. Ali dobro, šta je tu je, guramo napred. Hvala puno još jednom, sve najbolje vam želim da širite ljubav, da volite jedni druge i da činite dobro jedni drugima. Nikako mržnja, nikako negativne emocije, znači, jer negativne emocije prvo izjedaju vas, a tog u kome usmerate negativne emocije, do njega verovatno uopšte i ne dopiru. Dakle, samo pozitiva i ako treba nešto već preduzmite, ako vas neko baš nervira ili ako vam čini zlo, preduzmite, ali ne želite mu ništa loše. Ali fizički preduzmite nešto. Samo pametno. Živi bili, sve najbolje. Hvala.